Juče su Srbiju okovali sneg i mraz koji su prekrili brojne voćne vrste u cvatu. Ovoga jutra slikom idemo u zapadni deo zemlje da proverimo šta kažu voćari, a šta stručnjaci. U jednom voćnjaku je naša Milena Sokić. Milena, dobro jutro i tebi. Dobro jutro Bojana, dobro jutro gledaocima Prve televizije. Evo, ja se nalazim na obroncima planine Jelice, na Beljinskom visu, na gazdinstvu Slobodana Erića u zasadu kruške, koji će nam reći kakva je situacija u njegovom zasadu. Dobro jutro i kažite mi kakva je situacija, šta se dešava sa kruškom? Prvo da poželim vašim gledalcima dobro jutro i da napomenem da je u Čačanskom kraju većina biljnih kultura u fazi punog cveta, koja je najosjetljivija faza u samom vegetacijnom periodu biljaka i najosjetljivija faza po pitanju niskih temperatura. Do sada mislim da nije bilo oštećenja na samim cvetovima. Vidjet ćemo u narednom periodu šta se dešava. Ne znam šta drugo reći, ali nadam se i da će sneg pasti, jer ako padne sneg, bit će manje oštećenja nego što bi bilo kada su cvetovi, da kažem, otkriveni. Pored kruške vi imate trešnju i borovnicu, ako se ne varam. Kakva je situacija sa tim voćem? Pa borovnica, barem na ovom potesu ovde, nije trenutno došla u fazu cvetanja, tako da će ona istrpeti ove niske temperature. Trešnja je u punom cvetu, opet napominjem, osetljiva faza jako. Trenutno nije došlo do oštećenja, ali šta će nam biti u narednom periodu, zaista ćemo videti. Eto. Hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam. Bojana, tu nam je i stručnjak za voćarstvo, Darko Jevremović, koji će nam više reći nešto iz ugla struke. Dobro jutro, Darko, i hvala što ste izdvojili vreme za gledalce. Prve, eto, iz ugla struke, kakva je situacija sa voćem ovde u zapadnoj Srbiji? Dobro jutro, kao što je Slobodan rekao, voće se nalazi u najosjetljivijoj fazi. Upravo zahvaljujući snegom, voće je bilo zaštićeno od niskih temperatura jer je sneg bio izolator. Zaštitio je najosjetljivije delove cveta od niskih temperatura i prema nekim prvim procenama za sada nema problema kod voćnih vrsta, konkretno od ovog snega. Pre snega, pre nekoliko dana, imali smo niske temperature koje su nanele određene štete kod nekih voćnih kultura koje rano cvetaju, kao što je kajsija, gde već imamo kod nekih ranih sorti bilo već i zametanje plodova, tako da tu treba očekivati štete, ali napominjem, ne od snega, već od niskih temperatura. Sada ovih dana najavljaju se takođe temperature oko nule, snežne padavine, nakon toga kiša. Ne očekamo da će doći do oštećenja od mrazeva, od niskih temperatura, jer ih neće ni biti. Međutim, to vreme neće pogodovati oprašivanju i naravno neće biti pčela, tako da treba očekivati nešto manji prinos u tom pogledu, ali pravu situaciju znaćemo za 7 do 10 dana kada se vreme prolepša i kada budemo mogli da vidimo kakva je posljedica svih ovih vremenskih kolebanja. Po svemu sudeću, negde je najbolja situacija sa jabukom, ako se ne vara, malo pre smo o tome pričali. Jabuka još uvek nije u fazi cvetanja, sada je u fazi roze balona, kod nekih sorti je došlo do otvaranja pojedinih cvetova, tako da je ovo voće zaštićeno, ono nešto duže cveta u odnosu na koščavu vrste voćaka, tako da kod jabuke ne treba očekivati nikakvih problema kada govorimo o niskim temperaturama i ovim snežnim padavima. Dakle, Čačanski kraj i Miokovci su prestonica kajsije. Vi mislite da je kajsija inače oštećena? Već sam napomenuo, sorte koje su cvetale, proizvođači sve žale na određene probleme. Naravno, neke sorte kasnije cvetaju, tako da tu treba očekivati nešto manje probleme, ali kažem da ćemo pravu situaciju znati tek za nekoliko dana kada uđemo u voćnjake i kada sa toplim vremenom budemo mogli da sagledamo u kakvom stanju se nalaze cvetovi i samo voće u tom kraju. Naš domaćin ima i borovnicu. Kakva je situacija sa bobičastim voćem? Kod bobičastog voća ono znatno kasnije cveta u odnosu na jabučaste i na koščičave vrste voćaka, tako da tu nema nikakvih problema. Malina koja je kod nas dominantna, ona je u fazi listanja, tako da tu nema potpuno nikakvih problema od niskih temperatura. Na većim nadmorskim visinama veća je količina snega, ali su ti iznanci koji su se javili, odnosno te grančice, jako kratke, tako da ne treba očekivati neko oštećenje od mehanizma
mehaničko oštećenje od snega, od lomljenja grančica, kao što je bio slučaj u nekim prethodnim godinama. Ukoliko ne bude snega u nekom narodnom periodu, ni kod maline ne treba očekivati probleme. Napomenuo da je malina u jako dobrom stanju, odnosno na prethodne godine. Malinjaci su u vrlo visokoj kondiciji, tako da imaju visok potencijal za rod ove godine. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. Eto, Bojana, pratit ćemo situaciju i narednih dana i ostaje da sačekamo da nam se vrati lepo vreme i proleće. Hvala ti, Milena, i tebi i tvojim sagovornicima. Gospodine Valjanović.